I pa sam još sam sebe, znači, već ćemo raditi koje je juzu. Znači, ljudi, da, nije bilo baš dugo videa, juče je bilo mnogo dne, pa sam ono, baš ono, teo da se odmorim, izvodio sam zadnji put 2 AMV, i onaj Impo, kada nekako se zove, super san je, baš ono dobro, ima 100 prega, tako ljudi, hvala vam. Da, ljudi, sada vam nova 2020. godina, da vam bude bolja i sve to, zahvalio sam se na Instagramu, tako ljudi, ono, zapratite me na Instagramu, ljudi, sad sam počeo da radim neke edite, znači, edite, ono, da, kao editujem sam slike preko Photoshopa, pa onda prebacujem preko telefona, objavljujem na Instagram i to sve sam radim, tako ću sad to raditi dok ne izgubim neku ideju, pa ću krenuti nešto novo ili nešto staro što sam radio. Da, ljudi, i ono, pridružite se vam na mom Discord serveru za zabavu, imate li ste link opisa, tako ljudi možemo krenuti na ovaj video. Da, ljudi, ovaj će biti malo kratki video, pošto ovaj juzu nema baš neku biografiju i nema nešto ono kao životna priča i to sve, nego imam baš ono, tek se pojavio samo u jednom čapteru i nikad više neće pojaviti pošto je umro. Ovako, ljudi, znači juzu nije, kako se zove, jedan negativac koji je bio u zatvoru u galaktičkoj patroli, koji je pobegao tako što je moran dal nešto iz, da ih je kao, da li pustio sve te zatvorenike, nemam pojma. Bore se nešto malo protiv Vegete, ali ljudi, on je najbitnije to što je on rasa od Zarbona. Znači, ne znamo kako se zove ta njihova rasa. Ako znate, napišite u komentarima. Piše samo Zarbon Race. Znači, on i Zarbon su jedini koji imaju, koji su ti kao, oni su iz njihove rase. Možda ima ih još njih, ali još nismo ih otkrili. Ovo je jedan Yuuzhan koji ima istu formu kao i Zarbon. Ono kad se, kao monstrumna forma, i odmah kad sam vidio prvi put, ono mislim kako može bude Zarbon ako je umro, 100% je neki iz njegovog došlo, ima neki minđuš i ono na čelu, tog ljudi, ono. Tog ljudi, pišite u komentarima šta vi mislite o ovom Yuuzhanu i sve to, tog ljudi, do sljedećeg viđenja, ljudi, veliki pozdrav.